Kad određeno stanje postane neizdržljivo, kako dalje? Ivo Andrić. Kad jedno određeno stanje počne da vas muči, da postaje neizdržljivo, nemojte stajati u mestu, jer bolje neće biti. Još manje pomišljajte na bežanje natrag, jer se od toga pobeći ne može. Da biste se spasli, idite napred, terajte do vrhunca, do apsurda. Idite do kraja dok ne dotaknete dno, dok vam se ne ogadi. U tome je lek. Preterati znači isplivati na površinu, osloboditi se. To važi za sve, za rad, za nerad, za poročne navike kojih se stidite, a kojima robujete, za život čula, za muku duha.